Šta da je mislim? Ne mislim ništa. Ja sam već prestala da mislim. Narod trpi, pa neka mu je tako. Šta ću? Šta može? Pa prestala sam zato da me ne boli više glava. To mi je dobro. To mi je baš dobro. Najveći lopovluk na svijetu sa postoji. Sve osirotinje uzimaju sebe, a ne rade ništa. Što da bude svesen i ne hoće, ima 3 mjeseca da radi. Nije para, nije ništa. Sveseni se 3 mjeseca iz volba, ako hoće. Ako nećeš, mrtvo ti hoće. Biće rukom. Sve jedno.